Da malo ja ujertiram, ali popričam čovjeku. Idem iz početka. Molim se ja veliki aplauz za čovjeka koji stoji pred mene, to je takmičar pod liniju broj 16, Tomislav Čović! Hvala da sam svim gostima. Tomislave, kako ti se čine tvoji konkurenti i boga mi, bit će žestoko do samog kraja, šta kažeš? Konkurencija je veoma jaka. Dobro. Biće teško. I bit će neizvesno do samog kraja 90. minuta. A kad dođe u produžeci vidjet ćemo. Ko pobeđuje? Ko pobeđuje? Ima popravni. Nema. Ima, možda da se prijavi za sljedeću sezonu, ali to je već onako, jel? A? Što da ne? Pa vidjet ćemo. Ko pobeđuje? Ko bude najbolji? Ko budi skroman, ja. Mislim, ti. Tomislav, pod rednim brojem 16, ako želite da nastavi dalje takmičenje, glasite za njega. Tomislav, pevo ga trutka za vas, uživite. Hvala.